Direktore, vaš ministar ovih dana govori o odobrenju za zapošljavanje negde oko 500 zdravstvenih radnika, medicinskih sestara. Hoće li to da stigne do Pirota? Pa ja se nadam ako ministar planira da i pirotske zdravstvene ustanove potkrepi novim zdravstvenim kadrom, da ćemo mi na vreme i na adekvatan način biti obavešteni. Do sada nemamo nikakve informacije o tome da li u okviru tih kvota i Pirot dobio neka radna mesta. Obično svi pišu zahteve toj istorijskoj komisiji za odobrenje zapošljavanja, međutim odgovori ne stižu. Šta je recimo nama potrebno, što bi vi očekivali da se eventualno odobri? Onako urgentno, mnogo toga nam treba. Pa kako da ne, ja sam više puta o tome javno pričao. Nama u kratkom budućem periodu će se stvoriti problem vezan za nedostatak kadra, specijalističkog kadra u dve udarne službe Pirotskog doma zdravlja, a to je služba ginekologije i pedijatrijska služba. Starosna struktura trenutno zapošljenih je takva da oni u svakom trenutku mogu otkazati ugovor o radu zbog postojanja uslova za odlazak u starosnu penziju. Ja se iskreno nadam da to neće da se desi tek tako preko kolena, jer mi tek za dve godine ćemo dobiti mlade specijaliste koji su trenutno na školovanju. Šta vam je najurgentnije sada? Što bi priželjkivali da je vam eventualno ovo dobro? Mladi lekari, bez obzira gde će oni biti raspoređeni, sa mogućnošću upućivanja na specijalizacije koje će biti insuficijentne u narednom periodu. To je, opet ponavljam, ginekologija i pedijatrija, ali svakako ne treba zaboraviti i opštu medicinu, gde je takođe starosna struktura zapošljenih lekara nije mnogo povoljna, pa bi bilo primereno na vreme uraditi zamenu tog kadra kako bi mladi lekari mogli da zauzmu svoje mesto. A šta je sa stomatolozima? To je neka posebna priča. Mi u ovom trenutku imamo ono što nam je država omogućila da imamo. Jednu, ja bih rekao, insuficijentnu stomatološku službu za odrasle. Čak mislim da tu do kraja nije čak i onaj zadati normativ ispoštovan. A mi trenutno radimo sa jednim izabranim stomatologom manje, obzirom da se taj koji je do sada bio izabrani stomatolog nalazi na specijalizaciji iz ortodoncije. Uz obrazloženje fonda mi ćemo mogućnost da dobijemo još jednog izabranog stomatologa steći tek u onom trenutku kada ovaj postojeći bude ugovoren kao specijalista, a to je za nekih 3 godine. Ostalo nam je da se nadamo i da čekamo. Pa mi se nadamo, ali ja ono što kažem, koliko god da mi možemo da negodujemo zbog trenutnih zakonskih rešenja, toliko kažem i zbog te nemogućnosti da aktivno rešimo neke goruće kadrovske probleme, možemo biti mirni zato što o tome neko drugi vodi računa. Biće prilike, imam još 1000 pitanja da se vidimo i rezimiramo ovu godinu, pa ćemo onda i o drugim stvarima. Hvala vam lepo. Ja stojim na raspolaganju. Da, hvala lepo.